Paparazzo. Paparazzo. Hype. Paparazzo. Dobrodošli, poštovani gledalci. Šta je sve se Nada Nurkić morala da izgubi i žrtvuje da bi postala mega popularna? Maca, diskrecija. Pa mnogo čega. Izgubila sam mnogo nekog društva, da kažemo zdravijeg društva. Imam sada zdrave prijatelje i to koji rade isto neki, da kažemo, mislim, moj posao nije nepošten, ali je u narodski nemoralan. Pa na Balkanu je eksplicitan. Imam prijatelji koji rade, da kažem, ajde, pošten posao. Imam prijatelji koji rade pošten posao, imaju staž, ja nemam. Šta da radim? Ti imaš drugačiji staž. Možda će imati nekad, neće imati penziju, ali vidjet ćemo. Čak si nedavno rekla da ljudi, svi se pitate šta ću ja da radim kada budem bila stara i to sve. Svi se pitaju. Živeći od nekretnina, tako si rekla. Ti zapravo si krenula sa nekretninama i sad ćeš to. Tako je, ja imam pored ovog stana koji sam kupila, imam poklonjen stan. Znači to niko ne zna. Moji su mi poklonili. A tvoj, ha? Tako je i danas sutra mogu da prodam pa da dodam još neke pare i da kupim još jedan stan. A kad smo pričali sad o tome šta si izgubila, šta si dobila, da li, na primjer, neke tvoje prijatelje koje si imala ranije ili porodica, rodbina, da li je nekoga sramota od tebe? Baš zbog tog posta i baš zbog tog stava vezano za taj sajt? Ja moju porodicu sam uvijek bila tu za njih, finansirala ih i sve. Međutim, od negdje sad od nove godine moja majka mi nije čestitala praznike. Šta se dogodilo? A šta se dogodilo? Zašto baš sada? Ne znam. Pa šta se dogodilo? Problem je nešto drugo. Ne bi baš o tome sada, možda neki drugi put. Baš mi je teško, iskreno. Mi smo ovdje ispremili jedan deo vezano za tvoju mamu gdje je ona pričala da te podržava, čak si i ti za medije pričala da te podržava u svemu. Koliko ti zapravo teško pada sad što si, da kažemo, ne mora da znači, ali eto, izostala je čestitka od nje s obzirom da imaš samo nju od porodice? Imam ja tu još članova porodice i sa njima također ne pričam zato što su većina negde fokusirani na neku korist. O tome se radi. To je najveći problem u mojoj porodici. Aha. Vidjela sam također negdje da si ti ceo, na primjer, svoj honorar od realitija dala upravo svoje porodici da bi nam vratili dugove i da bi bili mirni. Tako, ja dok sam bila čak u realitiju, ja sam organizovala da se neke pare s računa njima pošalju, da oni mogu da žive super. Teška je priča tu iznad svega. Da li je rešivo? Pa rešivo je, ali... Da li si se čula sa mamom posle Nove godine? Nisam. Mama me uopšte ne zove. A si zvala ti nju? Zvala sam, naravno, ne javlja se. Uglavnom se kao u fazonu javi se, ali preko nekog drugog u fazonu. Znaš, nikad nije direktno da pozove. Da, a da li je bio trenutak gdje ste se baš posvađale, gdje je bilo svađa? Znaš šta, ima nešto što ljudi ne znaju meni. A to je, moja majka mene rodila sa 20 godina i ona je htjela da me da u dom. Jer je to bilo ta teška situacija da donese bebu kući, bez oca. Znaš, teška jako priča. Ona je dobila novac od tvojeg oca da abortira, tako? I ona je odlučila da te zadrži. Tako je, on je njoj davao novac za mene abortira. Ona nije htjela. I tako. Ja naravno ne bi žala nikad više. Ne bi žala nikad da ga upoznam. Imala sam želju neku, nisam ga vidjela, ne znam kako izgleda. Bila neka slika kad sam bila mala, ne znam. Ne sjećam se. Da li znaš da živi? Znam, naravno. U Banja Luci živi, ali i preko je u Italiji. Tako su mi rekli. Ali kad god bi zvali da mu prenesu nešto, da on ne. To je sve iskulirana priča. A on nema želju da te upozna? Ne.
A da li ti je falila njegova pažnja nekada? Pa kako ne, u školi pogotovo. U školi pogotovo. Mene su djeca prozivala u školi. Nisam mogla šta da obučem, bla, bla, bla. Sada ide da udaram na patetiku ljudima. Dobro, ali sve... Ljudi nisu vidjeli ovu stranu Mace i hvala ti puno na ovome sada. Šta ti je najviše falilo kod oca, da kažem? Pa eto, samo njegova pojava, bukvalno. Samo da bude tu. Koliko je emotivna Maca. Ne, mislim... Ne, ali to su teške stvari porodica. Hoćeš maramicu? Može. Maramica? Može. Sad ću maramicu. Dobro, nije lako pričati o tim stvarima, ali lakše je kad ispričaš svakako. Nego, mnogi ljudi Macu gledaju jednostavno na drugačiji način kako je ona predstavila sebe, a ne znaju zapravo da svi imamo dušu i svi imamo emocije. Hvala. Sve je to život. Ok, super si. Super si. Odlično. Možda si trudna, čoveče. Nisam, pa nisam. Nešto si mnogo emotivna. Treba da dobiješ. Nisam ni imala seksa. Pa ti zato plačeš, jer nisi imala seksa. plačeš pusti nas te priče. Ajde bre, bogati. Dobro. Idemo dalje. Idemo dalje, samo ćemo da onako najbezobraznije teme. Navikli smo mi na Macu. Da li može, samo da se kratko osvrnemo na ovaj moment, baš to što kažeš nikad nisi imala, iako ti je bilo omogućeno, pogotovo sada kada si finansijski negde stabilna, omogućeno ti je da putuješ, sve što nikada nisi i da kupuješ garderobu. Da, ja u školi nisam išla na izlete ekskurzije, sad idem, hvala Bogu, pa mogu to da... Hvala Bogu, pa je došlo od toga da se to nadoknadiš, ali kažem ti si finansijski stabilna i možeš da sebi priuštiš, na primjer, i da nađeš tatu i da odeš. Ti nikad nisi imala tu želju. Da li je možda on donekle razlog zašto si ti takva prema muškarcima, tvog stava prema muškarcima? Da. Da, se razmišljala nekada o tome? To su neki koreni. Pa i jeste, pa zato ja nikad ne bi bila u emotivnoj vezi. Znači, ljudi ne razumiju da u meni postoji nešto što nikada ne bi. Znači, ne bi se nikad predala emotivno muškarcu koji je oženjen, ima decu. Baš zbog toga. Baš zato. Baš zato. Tako je. I zato ti raskrinkavaš oženjene u stvari. Da, zato. Mi smo sad provali da Maca zato raskrinkava oženjene. Nema da je iko više tužio. Kad Maca je u stvari Robin Hood za one sve prevarene žene. Tako je. A reci mi, kad smo rekli sad za školu i za sve to, u svom životu, da li si ikada upala u neki problem kada si morala da pozoveš tatu jer nemaš koga drugog? Pa iskreno nisam u tom fazonu bila. Da li bi ga zvala uopšte? Pa ne bi ga dobila nikada. Nikada ga ne bi dobila? Misliš da se nikad ne bi javio? Ne bi mi se nikad javio. Pokušavali smo više puta, ali uzelo bi bilo. Da, to je sramota da prosto on zna da je njegova ćerka negde. On ima sa ženom to, on ima sa ženom, to moram da naglasim. On ima sa tom ženom kada je bio sa mojom majkom, ima 2 ćerke. 2 polusestre. I verovatno i ta žena rekla nemoj da se javljaš, nemoj da... Ali baš ta žena treba da bude podrška za žensko dete. Ona je verovatno i utiče na to, jer ona da je rekla možda bi i bila. Ne razumijem, što si ti kriva, zaslužuje svaku oca i majku. Tako, šta ću. Šta je sve se Nada Nurkić morala da izgubi i žrtvuje da bi postala mega popularna Maca Diskrecija? Pa mnogo čega. Izgubila sam mnogo nekog društva, da kažemo zdravijeg društva. Imam sada zdrave prijatelje i to koji rade isto neki, da kažemo, mislim, moj posao nije nepošten, ali je u narodski nemoralan. Pa na Balkanu je eksplicitan. Imam prijatelji koji rade, da kažemo, ajde, pošten posao. Imam prijatelji koji rade pošten posao, imaju staž, ja nemam. Šta da radim? Ti imaš drugačiji staž. Možda će imati nekad, neće imati penziju, ali vidjet ćemo.
Čak si nedavno rekla da ljudi, svi se pitate šta ću ja da radim kada budem bila stara. Svi se pitaju. Živeći od nekretnina, tako si rekla. Ti zapravo si krenula sa nekretninama i sad ćeš to. Tako je. Ja imam, pored ovog stana koji sam kupila, imam poklonjen stan. Znači, to niko ne zna. Moji su mi poklonili. A tvoj, ha? Tako je. I danas sutra mogu da prodam pa da dodam još neke pare i da kupim još jedan stan. A kad smo pričali sad o tome što si izgubila, što si dobila, da li, na primjer, neke tvoje prijatelje koje si imala ranije ili porodica, rodbina, da li je nekoga sramota od tebe, baš zbog tog posta i baš zbog tog stava vezano za taj sajt? Ja moju porodicu sam uvijek bila tu za njih, finansirala ih i sve. Međutim, od negdje sad od Nove godine moja majka mi nije čestitala praznike. Šta se dogodilo? A šta se dogodilo? Zašto baš sada? Ne znam. Pa šta se dogodilo? Problem je nešto drugo. Ne bi baš o tome sada, možda neki drugi put. Baš mi je teško, iskreno. Mi smo ovdje ispremili jedan deo vezano za tvoju mamu gdje je ona pričala da te podržava, čak si i ti za medije pričala da te podržava u svemu. Koliko ti zapravo teško pada sad što si, da kažemo, ne mora da znači, ali eto, izostala je čestitka od nje s obzirom da imaš samo nju od porodice? Imam ja tu još članova porodice i sa njima također ne pričam zato što su većina negde fokusirani na neku korist. O tome se radi. To je najveći problem u mojoj porodici. Aha. Videla sam također negdje da si ti ceo, na primjer, svoj honorar od realitija dala upravo svoje porodici da bi vam vratili dugove i da bi bili mirni. Tako, ja dok sam bila čak u realitiju, ja sam organizovala da se neke pare s računa njima pošalju, da oni mogu da žive super. Teška je priča tu iznad svega. Da li je rešivo? Pa rešivo je, ali... Da li si se čula sa mamom posle Nove godine? Nisam. Mama me uopšte ne zove. A si zvala ti nju? Zvala sam, naravno, ne javlja se. Uglavnom se ono kao u fazonu javi se, ali preko nekog drugog u fazonu. Znaš, nikad nije ono direktno da pozove. Da, a da li je bio trenutak gdje ste se baš posvađale, gdje je bilo ono svađa? Znaš šta, ima nešto što ljudi ne znaju meni. A to je, moja majka mene rodila sa 20 godina i ona je htjela da me da u dom. Jer je to bilo ta teška situacija da donese bebu kući, bez oca. Znaš, teška jako priča. Ona je dobila novac od tvog oca da abortira, tako? I ona je odlučila da te zadrži. Tako je, on je njoj davao novac za mene abortira. Ona nije htjela. I tako. Ja naravno ne bi žala nikad više. Ne bi žala nikad da ga upoznam. Imala sam želju neku, nisam ga vidjela, ne znam kako izgleda. Bila neka slika kad sam bila mala, ne znam. Ne sjećam se. Da li znaš da živi? Znam, naravno. U Banja Luci živi, ali i preko je u Italiji. Tako su mi rekli. Ali kad god bi zvali da mu prenesu nešto, da on ne. To je sve iskulirana priča. A on nema želju da te upozna? Ne. A da li ti je falila njegova pažnja nekada? Pa kako ne, u školi pogotovo. U školi pogotovo. Mene su djeca prozivala u školi. Nisam mogla šta da obučem, bla, bla, bla. Sada ide da ne udaram na patetiku ljudima. Dobro, ali sve, to su... Da. Ljudi nisu vidjeli ovu stranu mace i hvala ti puno na ovome sada. Šta ti je najviše falilo kod oca, da kažem? Pa eto, samo njegova pojava, bukvalno. Samo da bude tu. Koliko je emotivna maca. Ne, mislim... Ne, to su teške stvari porodice. Hoćeš maramicu? Može. Maramicu? Može. Sad ću maramicu. Dobro, nije lako pričati o tim stvarima, ali lakše je kad ispričaš svakako. Nego, mnogi ljudi macu gledaju jednostavno na drugačiji način kako je ona predstavila sebe, a ne znaju zapravo da svi imamo dušu i svi imamo emocije. Hvala. Sve je to život.
super si. Super si. Odlično. Možda si trudna, čoveče. Nisam, pa nisam. Nešto si mnogo emotivna. Treba da dobiješ. Nisam ni imala seksa. Pa ti zato plačeš, jer nisi imala seksa. plačeš ti. Pusti nas te priče. Ajde bre, bogati. Dobro. Idemo dalje. Idemo dalje, samo ćemo da onako... Ajmo na bezobraznije teme. Navikli smo mi na Da li macu. može, samo da se kratko osvrnemo na ovaj moment, baš to što kažeš nikad nisi imala, iako ti je bilo omogućeno, pogotovo sada kada si finansijski negde stabilna, omogućeno ti je da putuješ, sve što nikada nisi i da kupuješ garderobu. Da, ja u školi nisam išla na izlete ekskurzije, sad idem, hvala Bogu, pa mogu to da... Hvala Bogu, pa je došlo od toga da se to nadoknadiš. Ali kažem ti si finansijski stabilna i možeš da sebi priuštiš, na primjer, i da nađeš tatu i da odeš. Ti nikad nisi imala tu želju. Da li je možda on donekle razlog zašto si ti takva prema muškarcima, tvog stava prema muškarcima? Da. Da, se razmišljala nekad o tome? To su neki koreni. Pa i jeste, pa zato ja nikad ne bi bila u emotivnoj vezi. Znači, ljudi ne razumiju da u meni postoji nešto što nikada ne bi. Znači, ne bi se nikad predala emotivno muškarcu koji je oženjen, ima decu. Baš zbog toga. Baš zato. Baš zato. Tako je. I zato ti raskrinkavaš oženjene u stvari. Da, zato. Mi smo sad provali da Maca zato raskrinkava oženjene. Nema da je iko više tužio kad Maca je u stvari Robin Hood za one sve prevarene žene. Tako je. A reci mi, kad smo rekli sad za školu i za sve to, u svom životu, da li si ikada upala u neki problem kada si morala da pozoveš tatu jer nemaš koga drugog? Pa iskreno nisam u tom fazonu bila. Da li bi ga zvala uopšte? Pa ne bi ga dobila nikada. Nikada ga ne bi dobila? Misliš da se nikad ne bi javio? Ne bi mi se nikad javio. Pokušavali smo više puta, ali uzelo bi bilo. Da, to je sramota da prosto on zna da je njegova ćerka negde. On ima sa ženom to, on ima sa ženom, to moram da naglasim. On ima sa tom ženom kada je bio sa mojom majkom, ima 2 ćerke, 2 polusestre. I verovatno i ta žena rekla nemoj da se javljaš, nemoj da... Ali baš ta žena treba da bude podrška za žensko dete pogotovo. Ona verovatno i utiče na to, jer ona da je rekla možda bi i bila. Ne razumijem, što si ti kriva, zaslužuje svaku oca i majku? Tako, šta ću.